objekti su stari 50 godina, više od 50 godina. 72. je odmaralište prvi put otvoreno. Moram da kažem da su objekti i sada u funkciji, ali za neke savremenije turističke standarde i standardne rekreativne nastave više ne ispunjavaju te uslove. U objekte nije kapitalno ulagano 50 godina. Da počnem od krova, rekonstrukcija kanalizacione mreže mora da se uradi, sitnija intervencija na grejnim telima. Stolarija je dotrajala. Cilj nam je da pre svega ovo odmaralište vratimo deci, da ćemo i uspeti u tome. Naravno, nije ovo toliko devastirano koliko smo očekivali i drago mi je što ćemo možda za kratko vreme uspeti da Divljanu osposobimo, a onda da razmišljamo o još jednoj stvari takođe važnoj, a to je da damo određene subvencije roditeljima, školama takođe, da školu u prirodi održavaju ovde, a ne na nekim drugim planinama ili banjama gde roditelji to mnogo više košta nego što bi ih koštalo u Divljani i da opremimo sportske terene koji se nalaze ovde u ovom okruženju. Tu je blizu i manastir i Divljansko jezero, dakle divna priroda i ono što je najvažnije, mislim da ćemo time da oživimo i ovaj kraj.